O grobe moj, zašto te zaboravljam? Ti me čekaš, čekaš. I ja ću sigurno biti tvoj stanar. Pa zašto te onda zaboravljam? I ponašam se kao da je grob udes samo drugih. Nikako ne i moj. Smrt je uopšte uzev najtragičnija realnost čovekovog života. Ja mnogo volim da razmišljam o smrti. Čovjek je stvoren sa naznačenjem od Boga da živi večno u zajednici sa Bogom. Mislim da se svako boji smrti. Sve na ovome svetu, naravno uključujući čoveka, rađa se, nastaje, traje i na kraju umire i čezava. Smrt je sudbina svih ljudi na zemlji i tu sudbinu niko ne može da izbegne. Bojimo se smrti kao najljućeg neprijatelja. Gorko oplakujemo one koje je ona ugrabila, a provodimo život kao da smrti uopšte nema, kao da smo večni na zemlji. Kada čovek prisustvuje prosto tom procesu, kad neko se približava smrti, to neminovno budi razmišljanje o tome koliko smo mi u stvari na ovome svetu kratko. Pravi hrišćani ne mire se sa smrću, ne mire se sa nestankom, nego prevazilaze smrt, prevazilaze nestanak bližnjih, nadajući se da se ponovo susretnu u Carstvu Božijem. Ja sam prvi put se ozbiljno zamislila nad smrću na svoj rođendan, 9. aprila, kad mi je bilo 13 godina. Mama je ujutru došla da me probudi, zatekla me kako plačem u krevetu. Zašto? Zato što ću umreti. I onda mi je mama rekla da je suviše rano da se brinem zbog toga. Kad dođe vreme, ja ću već biti tako umorna od ovog života da će to za mene biti samo jedan prelazak, jedan odmor, odlazak na odmor. A svima nama koji smo čuli evanđelje i poverovali u Hrista, krenuli za njim, koji smo primili krštenje, svima nama, dakle, Gospod obećava večni život ako budemo sledovali njemu. Nas Gospod lepo pominje u evanđelju da se spremamo, da će on doći u ponoć. Jedino onaj koji se srodio sa mišlju o svom kraju, rekao je jedan prepodobni otac, može da učini kraj i svojim grehovima. U svojim delima sećaj se svog kraja i nikad nećeš pogrešiti. Apostol Pavle kaže: smrti, gde ti je žalac, pakle, gde ti je pobeda? To će reći apostol Pavle, ponesen vaskršnjom radošću, vaskrsnim oduševljenjem, prosto prkosi smrti i saopštava čitavom svetu da je smrt pobeđena, da smrti više nema. Blagodatno sećanje na smrt sveti oci smatraju jednim od najvećih darova koji monah može imati. Jer Gospod Hristos svoje vaskrsenje, ne samo da je on lično pobedio smrt, nego i svima nama, njegovim sledbenicima, obećao je
da će smrt biti pobeđena. Sveti Jovan Zlatousti kaže u vaskršnjoj besedi ovako: neka se niko ne boji smrti, jer nas sve oslobodi smrt spasova. Ugasi onaj koga je ona držala, opleni ad onaj koji siđe u ad i ugorča se ad okusivši telo Hristovo. Jer ako mislimo na smrt, onda uvek mislimo na to kako ćemo izaći pred lice Božje i kako ćemo se opravdati za sve ono što smo u životu činili, i to nas ipak primorava da se potrudimo da budemo bolji. Ja ne znam zašto nisam imala običaj da se molim Svetom Jovanu Krstitelju, ali u tom momentu sam se nekako pomolila i Svetom Jovanu Krstitelju i tad je baš mama izdahnula. I posle sam se setila da je moja mama se zvala Jovanka. Treba spomenuti i vas da imati na umu reči Hrista Gospoda kada je rekao: ja sam vaskrsenje i život, koji veruje u mene, ako i umre, živeće. Kada duša izađe pred Gospoda, otprilike kao stakleni bokal sa vodom u kojoj se vidi svaka trunka, ili je to zamočena voda kao neka baruština, ili je čista pa samo neka trunka se po toj vodi može videti, ali u svakom slučaju on kaže opravdanja nema. Za sve ono što smo činili mi u ovom životu, sad kad smo sposobni možemo da pričamo, mi možemo uvek na nekoga da se opravdamo, izvučemo, te nije mi bilo dobro, te ne znam šta mi je falilo, pa sam zato to i to uradila ovako i onako, ali kada izađemo pred Boga, da će sva naša dela toliko biti jasna da mi nećemo uopšte ni zucnuti ništa, bit će jasno gde je naše mesto. Ali da će u tom trenutku presudno biti koliko smo mi bili milostivi i koliko smo mi bili spremni da praštamo. Ako smo praštali, ako nismo osuđivali, onda ćemo i mi dobiti oproštaj i Bog će prema nama biti milostiv. Ako smo mi vidjeli, što kaže, trun u oko brata svoga, u stvari ako smo mi vidjeli sve ono što je loše kod drugih, onda nekako ćemo i mi, nekako će tako i naša loša dela izaći u prvi plan. Dakle, Gospod je sam radi našega spasenja primio na sebe dobrovoljnu smrt, sišao je u ad da bi one koji su pre njega umrli pozvao da bi im propovedio blagu i radosnu vest evanđelsku. Kad je moja baka se upokojila, ja sam plakala, ali od sreće. I to zato što je ona dugo godina, još kao mala, imala neki događaj koji je nju poremetio u veri u Boga, tako da preko 50 godina nije uopšte ni išla u crkvu, niti je slavu slavila, ni ništa. Skoro da, eto, nikad se u našoj kući nije uopšte o tome ni govorila, ali kad sam ja postala pobožna, ja sam baki, stalno sam baku nagovarala da krene u crkvu. I dugo se ona meni rugala i tako mi govorila kao: ja, vi umetnici, nije ti dosta što si umetnica, nego još si luđe nego od običnih umetnika. I tako se ona uvek na moj račun je pravila neke šale, ali u stvari to je samo zato što je ljude sramota, kada dugo godina su odvojeni od crkve, onda ih je nekako sramota da priznaju da to u stvari nije bilo dobro i da osjećaju čežnju prema Bogu. 2 godine pre svog upokojenja ona je redovno išla u crkvu, redovno se i ispovedala i pričešćivala. Ja sam mnogo bila srećna zbog toga. I tako kad već sam bila ovde u manastiru kad se baka upokojila, mama mi je javila da je sveštenik bio, da je pričestio, da je baka bila svesna i prekrstila se, pričestila se i onda je vrlo brzo posle toga, možda pola sata posle toga je ispustila dušu. Svi su vidjeli da ja mnogo plačem kad mi je baka umrla i tešili su me
da je to baka i da baka mora da umre, već je ona imala preko 80 godina. Ali ja nisam ni u jednom trenutku plakala što je ona umrla jer je to normalno, nego što sam toliko Bogu bila blagodarna što sam znala da je primio moju baku i da ćemo nas dve u večnosti biti zajedno. Ja sam se samo pomolila Isusovom molitvom i moj otac se odmah smirio. Stvarno odmah. Ja nisam nikakav onako molitvenik i tako, ali eto to ime Isusovo koje sam u tom strašnom momentu, mislim i za moga oca i za mene pomenula, nekako odmah istog časa se smirio tata i ubrzo, vrlo mirno izdahnuo u mom zagrljaju. Da bi se sećao smrti, čovjek mora da vodi život saobrazno Hristovim zapovestima. Hristove zapovesti očišćuju i srce, umrtvljavaju ih za svet, oživljavaju za Hrista. Koji se odrekao zemaljskih strasti, počinje često da upravlja pogled ka tajanstvenom prelazu u večnost, ka smrti. Očišćeno srce počinje da je predosjeća. Smrti se ne treba plašiti, za smrt se treba pripremati. Ja sam skoro imala grip i tako mi je bilo loše da sam pomislila da ću da umrem. I meni se sad svi smeju zbog toga i kažu da ne bi trebalo kad god imam kijavicu da se oblačim u ovo odelo za... Mi imamo, svi monasi imamo spremno odelo za sahranu. A to nije neko posebno odelo koje sad treba da se nabavlja, nego ono što obučemo na monašenju, znači vlasenica i ono što se zove schima ili parama i podrasni krasa, sve to što dobijemo na monašenju, u to se monasi oblače za sahranu. I eto, ja sam, pošto sam mislila tu noć da ću da umrem, ja sam prvo se presabrala sve šta imam da se pokajem, pomolila se Bogu da mi oprosti sve. Čak sam se i prisetila neke stvari koje se inače ne bi setila da nisam pomislila da ću da umrem. I tako sam se lepo obukla i još sam mislila ako budem stvarno vidjela skroz da ću da umrem, onda ću da odem i u crkvu, da ne bi morali da me nose do crkve. Ali eto, do ujutru mi je bilo bolje, pa sam posle sve to poskidala i spakovala za neku drugu priliku. Pripremanje za smrt nije drugo do neprekidno izmirenje sa savešću. Za monaha najvažniji događaj u životu je dan monašenja, mada mi monašenje smatramo za umiranje za ovaj svet, a sledeći najvažniji događaj je dan kada duša napušta telo i znači smrt. Smrt telesna kada telo odlazi u zemlju, dakle, kako kažu stihire na Opelu, telo se vraća u zemlju od koje je i nastalo, a duša odlazi naš anđeo čuvar i anđeo, poseban ima jedan anđeo koji vodi dušu, oni dolaze po dušu i vode je. Ne znam i jedva čekam da vidim gde je to gde vode. Neprekidna borba da iz sebe izbacimo svako zlo, svaku nepravdu, a da u svemu se trudimo da živimo po evanđelju, da u svemu budemo dobri, pravedni i pred Bogom i pred ljudima. Treba poštovati čoveka u tom trenutku kada se približava smrt i da treba ozbiljno razgovarati o tome, jer svako ima pravo da zna svoju... Pa eto, mislim da se to uvek može promeniti, ali svako ima pravo da zna da je pri kraju života i ima pravo da to vreme iskoristi onako kako je najbolje. Znači, da iskoristi za pokajanje i da iskoristi, jer nama je dovoljno jako malo vremena za pokajanje.
I tih dan, dva ili sat, dva, čak i neki minut je dovoljan da čovjek ozbiljno sagleda čitav svoj život i da barem u trenutku se pokaje. Kako se čovjek priprema za smrt? Pa naravno, istinskom pravoslavnom verom, liturgijskim životom, ispovedanjem, pričešćivanjem i naročito, naravno, odgovarajućim hrišćanskim pravoslavnim životom. Mislim da kada dođe taj dan da ću imati vremena da sazovem, da javim prijateljima da dođe ipak da se još malo popričamo i da se pozdravimo. Obzirom da će smrt sigurno doći, a da ne znamo kada će doći, znači priprema za smrt treba da počne, ako nije do sada, već od danas. Opelo je pravoslavni crkveni obred, praćen pojanjem i čitanjem molitava nad upokojenim. To je onaj trenutak kada se pokojnik sahranjuje i tom prilikom naravno čini se odgovarajuća molitva. Crkva je ustanovila i mnoge molitve i obrede za pokojne hrišćane, baš zato što je želela da pohvali i istakne brigu hrišćana o umrlima. Jedno od poslušanja koje ja imam u manastiru je održavanje kandila na manastirskom groblju. Dolazim na groblje svako jutro i nekoliko puta u toku dana, pre spavanja i tako. Proverim da li kandila gore, obnovim fitilj, dolim ulje, upalim. Molitva koja se uglavnom sadrži od toga da mi Gospodu, našem Ocu Nebeskom, preporučujemo, tako da kažem, pokojnik koji sad odlazi sa ovoga sveta i molimo Gospoda da mu oprosti sagrešenja i da ga po milosti svojoj tamo primi u drugom nebeskom carstvu. Pohvalni su primjeri, recimo, svetog pravednog Nikodima i Josifa i žena mironosica koje su pokazale tu brigu i pažnju i ljubav prema vaskrslom Gospodu Hristu. No i mnogi drugi su pokazivali brigu i ljubav ne samo prema živima, nego i prema upokojenima. To doživljavam kao jednu vrstu molitve, jednu vrstu žrtve za pokoj duše svih oni koji su sahranjeni na manastirskom groblju. Istovremeno pomolim se monasima koji su tu za sve ono što je i moje duši potrebno, jer verujem da, pošto su živjeli tu u manastiru, da su im duše svakako svete. Od svih molitava za umrle koje crkva propisuje posle opela, najvažniji je 40-dnevni pomen ili parastos. Po učenju crkve, u 40. dan posle smrti, duša čovekova izlazi pred Božiji sud. I u tom trenutku, naravno, opet je na redu istinska, iskrena molitva sa istim ciljem da Gospod se smiluje pokojniku, da mu oprosti sagrešenja i da ga nastani u nebeskim obiteljima gdje je večna radost i mir i spokojstvo. I sama Presveta Bogorodica nije želela nije želela tek tako da njena duša ide kroz taj vazdušni prostor do Gospoda, nego se molila svome sinu da on sam lično dođe i da primi njenu dušu. I to se slika svuda na predstavi Uspenja Presvete Bogorodice, kako
Gospod Hristos drži kao dušu, duša predstave Bogorodice naslikana kao mala beba u povojima. On drži njenu dušu, a okolo je mnoštvo anđela i drugih koji su već pre nje stigli tamo, a mnogo se raduju da je dočekaju. U našem narodu, nažalost, postoji mnogo ostataka raznih sujeverja i naopakih verovanja koja i nisu pravoslavna i ne uklapaju se u pravoslavnu veru, koja su vezana za groblja, za smrt bližnjih. To je, nažalost, neki talog viševekovnog ropstva u kome je srpski narod živeo. Molitva za usnule u Bogu je veoma važna i za njih i za nas. To je u isto vreme ispovedanje vere da smrt ne postoji. To je najveća tuga i najveća žalost što može biti. Jer valjda za čoveka nema veće žalosti na ovom svijetu nego kad mu umre dete. Bez obzira da li bilo i manje ili veće, naravno najveća žalost kad umiru već odrasla deca. Prirodno je da čovek tuguje i žalosti se. Jer iako ćemo se ponovo susresti, ipak rastajemo se na neodređeno vreme. I to je ono što nas žalosti. Hoću da vam kažem da različito ljudi i doživljavaju smrt i različito podnose tu veliku tugu. Naime, zapažam da ljudi slabe vere ili, da kažem, ljudi koji jedva i da veruju, a naravno vršete obrede, opela, sahrane, da ti ljudi nemajući istinske prave vere u vaskrsenje Hristovo, podnose to sa neopisivom tugom i prosto ne mogu se utešiti. Mnogo znači u tom momentu posle smrti, neposredno posle smrti, nekog bliskog molitva. Jedino što smo svi mi želeli koji smo ostali živi, a to je da dođe sveštenik i da bude pomen. Nekako smo onda zajedno. Nema te granice između preminulog i nas. Oni ljudi, a takvi, hvala Bogu, ima dosta, koji imaju istinsku veru pravoslavnu i koji znaju da je naša vera pravoslavna u stvari vera vaskrsenja i pobjeda nad smrti, ti odlazak svojih najbližih podnose neuporedivo lakše i nema sumnje da upravo kroz tu veru dobijaju od Boga veliku uteku i mir i spokojstvo. Ne može se reći da monah provodi život očekujući smrt. Smrt za njega ne predstavlja ništa. To je običan događaj, kao i otići na neko drugo mesto. Otac Julijan, kad je bio mlad, imao je najboljeg, da ne kažem druga, nego sabrata. Nekoga oca Simona, pa zvali su ga Sima. I taj Sima se mlad, otac Sima, razboleo. I na samrti, oni su mnogo bili, eto, mnogo su se voleli. I na samrti on je se zaplakao i rekao je: "Jadni moj Julije, šta ćeš ti bez mene?" I otac Julijan je toliko plakao kad je to pričao. I ja sam uvijek videla kako je to velika ljubav i kako ta ljubav traje. Taj otac Sima je umro davno, pre 30-40 godina, ali on ga se u svakom trenutku tako živo sećao i kad god bi ga pomenuo, on bi se uvek rasplakao i govorio kako je Sima bio najbolji monah kog je on nikad video.
i da nikad takav monah neće biti kao Sima, ali eto on je umro i ostavio njega da sam se bori. A mislim da je Bog uzeo tog oca Simu zato što, baš zato što je on već bio savršen monah, a otac Julijan bi se možda pored njega, možda bi se oslanjao na njega, ovako je morao da se osloni na Boga, a posle smo se mi svi na njega oslanjali. Nije samo čovjek tijelo. Nije čovjek stvoren samo zato da izvjesno vrijeme ovdje živi, stvara, radi nešto i da umre. Bez vere u onaj život koji dolazi posle smrti. U život večni. Monah je tu da opominje svojim životom i svojim postojanjem, da opominje svoje bližnje na dužnost vršenja volje i zakona Božjeg. Monah u svom sadašnjem životu već živi, ili bar pokušava da živi, u carstvu nebeskom, koje ovde počinje. Većinu sveta interesuje šta je s one strane smrti. Pa mislim da mi to ne znamo i da se uglavnom zato i bojimo smrti, što ne znamo šta je, ali ko veruje, on veruje onim rečima da je Bog ugotovio onima koji ga ljube, ono što oko ne vide i uho ne ču i u srce čovekovo ne dođe. I to je dovoljno da čovjek ima poverenja u nelažnu reč Božju. Pravoslavni hrišćani treba da se pripremaju ne samo kada smrt dođe u njihov život, nego i pre toga, da onda kada dođe i pojavi se, budu spremni da je susretnu, da budu spremni da je prevaziđu. Na tom svetu, koji kad kažem onaj svet, ja ne znam tačno ni kako da zamišljam to, ali znam da tamo imam puno prijatelja, možda imam i više nego sad ovdje među živima. I jeste žao mi je da se rastanem od ovih prijatelja ovdje, ali ipak znam da će oni pre ili kasnije, svi ćemo zajedno biti tamo. A jedva čekam da idem tamo da vidim i one koje nisam ovdje mogla da vidim, na primjer Svetoga Nikolu, da vidim Svetoga Fanurija, da vidim Svetu Ekaterinu, pa onda da vidim i pokojnoga moga tatu kog nisam odavno vidjela, i baku, i mislim da će to biti velika radost. Mislim da smrt je ono što kažu Pasha, prelazak. Jeste da je tužno što se rastajemo, nama je uvek tužno. Tužno nam je kad neko koga volimo ide na put, pa čak i kad ne ide na dugačak put negde na mnogo godina, nego i kad ide na kraći. Eto sad neki naš drug ide 2 meseca nekim poslom na put po Srbiji, pa nam je opet žao što se nećemo viđati tako često. Sad kad nam neko ode na duže vreme, tužno nam je i plačemo normalno, ne možemo da se uzdržimo jer smo se rastali na dugo vreme. Ali opet kad pomislim na to s kim ću se sve sastati, kad duša napusti ovo telo, onda mi je to radost i nadam se, verujem da će tako biti. Sad može neko da kaže, otkud ti baš znaš da ćeš vidjeti te sve te ljude, i ne sam ni da pominjem da verujem da ću vidjeti Gospoda i Majku Božju, jer to se dešava svetima, ali mislim da koga duša zavoli, ona njega i vidi kad se odvoji od tela. Istinski pravoslavni hrišćani zaista nemaju neki veliki strah od smrti, znajući da je to nešto što će neminovno doći i znajući da to nije kraj života uopšte, nego da je to početak drugoga, večnog života. Verujući Evanđelju, verujući takvim svedočanstvima svetih Božjih ljudi, mi pravoslavni hrišćani prevazilazimo problem smrti
kroz veru, kroz nadu. Neki kažu da duša prolazi kroz mitarstvo ili već ne znam otkud ja znam gde duša prolazi, ali znam da su mnogi sveti ljudi na samrti vidjeli, soba im se napuni i kelija u stvari i bude puna svih svetih sa kojima su oni i u životu bili u zajednici. I nekome dođu i Gospod i Majka Božja da prime i sačekaju dušu. Radujemo se što smrt nije konačna, što nije to nestanak, nego je početak novog života, što je smrt za nas samo prelazak ka Gospodu i ka svetima njegovim. Ustaj iz svoje postelje kao da vas skrsavaš iz mrtvih. Leži u svoju postelju kao u grob. San je slika smrti, a noćna tama vesnik grobne tame, posle koje će zasjati svetlost vaskrsenja, radosna za sluge Hristove i strašna za njegove neprijatelje.